Poslednjeg petka u julu okupit će se biciklisti, skejteri, roleraši, monociklisti i ostali koji svojim prevoznim sredstvima ne zagađuju okolinu. Okupljanje kritične mase zakazano je za 17 časova na Subinom platou u Limanskom parku, a završetak vožnje bit će na keju žrtava racije. Ruta koju smo ovog puta odabrali kreće se od Limanskog parka, ide bulevarom Despota Stefana do Fruškogorske ulice gde onda skrećemo levo, uključujemo se na bulevar Cara Lazara gde onda ulazimo u kolo srpskih sestara, prolazimo pored medicinske srednje škole, tu se onda uključujemo nazad na Cara Dušana, prolazimo pored sajma, Kralja Petra, Kisačka, ulazimo u sam centar grada i tim delom završavamo na keju. Vožnja je organizovana pod nazivom Letnje kuliranje, a s obzirom da je period godišnjih odmora, organizatori očekuju nešto manji odziv učesnika u odnosu na ranije akcije. S obzirom da je leto, da su velike vrućine, želimo malo da iskuliramo svi zajedno na našim biciklima dok se vozimo kroz grad. Pozivamo sugrađane svih uzrasta, nebitne su nam ove godine, imamo učesnike na prethodnim kritičnim masama od malih bicikala sa onim malim točkićima do ovih starijih penzionera koji nam se izuzetno rado priključe i pridruže ovoj vožnji. Okupljanje biciklista u kritičnu masu je događaj koji se organizuje u mnogim državama kako bi se uticalo na svest građana o korišćenju prevoza koji ne zagađuje okolinu. Prošle godine nam je pokazalo upravo to da je definitivno porastao broj biciklista i to za jako lep broj. Mi smo izuzetno srećni zbog toga i zadovoljni jer poslednja brojka je bila 40.000 biciklista u Novom Sadu, što je više od 10% da kažemo naših sugrađana koji aktivno voze i koriste bicikli u prevozu od tačke A do tačke B. Među aktivnostima koje će Novosadska biciklistička inicijativa sprovoditi u narednom periodu u saradnji sa gradom jesu, prema rečima Zdravkovića, projekti rekonstrukcije biciklističkih staza na Putoškom putu i na Mostu Slobode.